Ćao svima, danas igramo Temple Run 2. Samo da vam kažem, moj high score je 2.502.944 i zato je ovo klipu pokušavamo da oborimo taj rekord. Vidjet ćemo da će to možda slučajno biti 3 miliona. 4 miliona verovatno neće biti, tako da hajde da krenemo. Baš me zanima da vidim da ću oboriti taj rekord. Baš je veliki taj moj rekord. Inače, ljudi, planirao sam da nisam to još skinuo, ali još da skinem i da probam da malo uvežbam da igram to. U pitanju igrica Plants vs. Zombies. Planirao sam da to možda bude sljedeći klip. Prva epizoda igrice Plants vs. Zombies. Da malo uvežbam to da igram, pošto nikad nisam igrao i kad uvežbam. I budem bio dobar u toj igrici i onda da je snimam. To sam sad htio da vam kažem. Hop. Dobro da me nije spalio ovako, kad ja skočim i onda da ne bi pao, ja skrenem desno, nekad se desi da se zeznem i onda padnem ovoga puta, to nije bilo. Kao što je mislim i nikad nije bilo kad se to radi u klipovima. Evo nas u rudniku, ok, sagnuo sam se. Nisam skoro umro u rudniku. Sad privlačim konjice. Dobro. Ovo dugo nisam radio kad dođem, kad trenutno skrenem ovako, ja klizim i klizit će on skrene. To sam radio, sveća se u prvoj epizodi, koja je bila 100. klip na mom kanalu. Evo, već 600.000 nešto. 600 i nešto hiljada, da li ne mogu da kažem. Ma mogu, opa. Neću ovo previše da radim, jer malo pre, vidjeli ste, malo falo da udarim u drvo. A nekad mi se možda desi da padnem, tako da ću malo paziti. Znam se da neće sad da dođe deo kad moram brzo da skrećem. Vreme s ubrzanjem. I da kažem, ako vam se sviđaju moji videi, obavezno se subscribe-ujte na kanal i stisnite ovaj zvonce da bi YouTube mogao da se obavesti kad ja izbacim novi klip. Evo, sad ćemo čas milion. Evo, prešli smo odmah milion. To je sad za mene prelako. Ali vam ćemo preći 2.502.944. Da, sveća se, baš je to, tačno to, moj high score, trenutno. Danas sam to uspeo. Dobro je da nisam udario u kamen. Ovo ubrzanje je... Ja baš volim ubrzanje. Zato što mi povećava skor. I onda je malo bolje za gledanje kad u klipu uspijem neki high score. Neki novi rekord. Ajde vidimo baš što ćemo uspjeti. Možda 3 miliona. To me baš zanima. Neću ovo da radim, jer kao što sam rekao, možda se desi da se zeznem i padnem, ili udarim u nešto.
Neću to da radim baš sad kad pokušavam da pređem 2 miliona i 500 hiljada. Neću valjda sad da štucam u klipu kao što sam štucu onom tu za malo, brate. U onom kako baciti facecam u Sony Vegas Pro 13. Tu sam štucao malo. Nadam se da sad neću. Ja obično kad štucam jednom, ja odmah počnem da štucam, ali sad ne. Sad ćemo da vidimo. Gledaj sad kad štucam. Ne, ne opet štucanje, ne opet hiccup. Ukašim TV05 has hiccups. Zar baš mora u klip? Pa naravno. Znači, čak i kad uspijem samo 2 miliona, to mi je prvi put da u klipu uspijem oki 1000 coinsa. Ovo, ne znam da lama, ali šta već. Nešto ljubičasto i ove neke šake. Close. Missed it by that much. To piše tako nekad kad se vidim slici da pada, nekad piše a oki super ubrzanje i odmah i potrošio sam 2500 coinsa, ja mislim da. Kad kliknem to, trošim 2500 coinsa. A pre sam mislio da mi to odmah imam 2500 score. Ok, na glup način sam sad podeli... ne podeligno, bre. Jo, ne, otišao sam na reklamu. Slučajno sam otišao na reklamu, idem opet. Nisam glupo podeligno, nego sam glupo ovaj... poginuo. Slučajno sam udario u nešto ovo s leve od desne strane i ovaj što me juri je uzao mene i razdrao se. Ja stvarno ne znam koja je to životinja. Možda je gorila, pošto u Temple Run 1 juri me nekoliko sličnih takvih manjih životinja, tako da je možda gorila, iako ima onako jezik. Još 6 dana traje najnovija mapa Lost Jungle. I obično kad štucam ja pokušavam 15 ili 20 sekundi da probam da ne štucnem. Ali sad neću ja se koncentrišem na Temple Run 2. Ok, baterija ovaj 15%. Ajde, nek se skor malo brže poveća. Često snimam i Temple Run od kad sam počeo da ga snimam. Sveći se, 3. aprila sam snimio Temple Run 1. Da, video se zove Temple Run App 1. Možete da pogledate te klipove, ali mi se samo ne sviđa ovaj to što sam imam male skorove. Razmišljam jedno da li da ih obrišem, ali ja sam rekao ajde neću. Pre neki dan snimao sam, to jest prekjuče, da prekjuče snimao sam Temple Run 1, običan klip Temple Run 1, zvao se samo Temple Run, sve velikim slovima. Ja sam tu pokušao malo veći skor, pošto nikad u klipu nisam imao, na primjer, 800.000, ja mislim. Mislim da, ne znam da sam imao ono gdje se igri Temple Run 1 i Temple Run 2. Nije mi uspjelo, dobro. Zove Temple Run, običan jedan Temple Run, jedan gameplay. Posle dugo vremena snimio sam opet Temple Run 1, samo nisam snimao sa njimi Temple Run 2.
Što će vjerojatno sljedeći Temple Run klip ili biti i Temple Run 1 i Temple Run 2 u jednom klipu. A, udario sam se. Štucanje je malo dosadno. Još jedan zeleni dijamant, fino. O ne, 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 ne. U, dobro da ću sada milion, ne, Vega 1 milion. 1 milion. Bio sam mnogo srećen kad je muđa stigao milion subscribera, kad sam gledao onaj live. Svi su ono oduševili. Bilo je 930.000 i nešto i samo jednom prešli su milioni, svi su se razdelili. I muđa je čak plakao od sreće. To u avgustu prošle godine. Što, malo se nerviram kada opet, kad se opet stvori ovaj što me juri, to me nervira malo, ali ne baš puno, vrlo malo me to nervira. Dobro, nisam udario u kamen opet. Aj dobro, nema veze ako ne budemo oborili 2.502.964, ako bude bilo manje, i to onaka svojstva kakav do sad nisam imao u, klip, u Temple Run 2 klipovima. Napiću samo toliko. Score. Da, score. Za malo, za malo. E, ljudi, znači, za dlaku. Hiljada metara. O, ubrzanje, to je super. Super, super. Super. Awesome. Posle kad budem završio snimanje, ako ne budem prestao da štucam, ja ću da sipam vodu da bi prestao. A možda i prestao sad. Opet. Pa nemojte ljudi da me zajebavate. I da, ako budem imao više od 1.730.000 ili 752, pošto mi je to bio u prošlom Temple Run 2 klipu. Tačno pretprošlo, pošto je prošli bio onaj Lost Jungle mapa. Sam uspio toliko, baš toliko, 1.730.752. Ajde da vidimo. Neću sada provjeravam koliko snijam. Iako mi to možda i neće ovaj... Iako me to možda neće spriječiti da... Dobro igram. Ali ipak neću. Hoću da budem koncentrisan. Ja mislim da imam ovaj zeleno, a ipak ne, i onda super je to. I uspio sam da se izvučem. Provukao sam se ispod vatre. Jo, ne, samo ne majn. Kučem. Opet ubrzanje, super. Ajde, smo sad bar 2 miliona, ne mora baš preko 2 miliona i 500 hiljada. Dobro da sam skrenuo levo. Dobro da se nije ispostavilo da je trebalo ipak desno se skrenuo, pa onda umrem i onda... Ok, 1.936.000. I ono zeleno je korisno jer omogućava da vam vatra ne može ništa i ovako kad udarite u nešto, onda samo to nestane, onda drugi put kad nemate ništa, onda... Onda umrete, vidi 2 miliona, to je super. Ajde da vidimo da ćemo boriti moj trenutni rekord ili ne. I još jedan majin. Uvijek kad uđem u rudnik, uvijek budu brzanje, to je dobro, super. Ne znam koliko snimam, ali lijepo ću da se skoncentrišem na igru. Znači, pre 2.502.000 bilo mi je 2.202.000, ja mislim. Evo, prešli smo i to, ali još high score, moj trenutni nismo prešli. Da vidimo, ćemo ga preći. U Temple Run se
ponekad, ali malo ređe se dešava da nekad bude malo daleko ovaj. Kad ja trebam da preskočim nešto, da ta rupa bude ovako raširena. Ja raširena. Da je da sam imao sad zeleno, da sam udario ono, ne bi mi bilo ništa. Isto kao Feeding Frenzy, Feeding Frenzy 2, oborili smo rekord, znao sam da ću ga oboriti, ha ha ha. Isto kao Feeding Frenzy, Feeding Frenzy 2, u Feeding Frenzy imate ono S i ovako nešto ide oko vas, nešto žuto. I onda kada se ribe ovako griznu, to onda ništa, samo to nestane, a drugi put ono izgubite život. A ovdje ima samo jedan život i onda iz početka ovaj skor. Podobate da stignete dobar skor. I tako i u Feeding Frenzy 2 imate crvenu ribicu i tako isto ako grizne, onda samo ona nestane. A drugi put onda izgubite život. Ajde, kad ću crtići. Misli 3 miliona, što će vjerovatno kako meni, izgleda meni kao da će biti 3 miliona. To bi bilo super. Brate mili, šta je s ovoj stranom se udaram i ovaj... Mene nervira, pojavljuje mi se iza leđa. Zašto sam provjeravao koliko snimao? Ali dobro, ipak smo oborili rekord, bilo bi dobro da smo imali malo veći, ali dobro. Koliko stvari ja imam u ovom kovčegu. Možda evo, personal best. Oh, high score 2.763.724. Ljudi, to je to što se tiče ovog klipa. Ako se svidio, ostavite like, share, komentarišite klip, subscribeujte se na kanal. Za još puno videa, ako imate neki predlog za neki bolji klip, napišite u komentarima, možda mi predložite neku igru ili neki challenge, a mi se vidimo u sljedećem klipu. Ćao!